sam gledao. Welcome to stream, sir. Good game. Ajde jednu kamenu odbranu. Ajde, ajde dogovoreno. Odveo ga na pečenje. Ali ne da mi, mora D4, mora D4 pa da bude kamena odbrana. Da uđem u Holandsku. Nije problem, može. Ma sve može kod mene. Čovjek sa srca, dva sistemi burge. Verujte, to sam ja. Kod mene može sve. Ja kakam kokice. Ja sam običan čovjek. Hvala ti puno, zemljače. Hvala ti puno na tome. 100 puta 2, da nema ti hvala, et. Čak stani da se prebacim je. Ajde D5, prijatelj. Ajde D5, uđemo u Volgu ili Benoni, et. Tako je, prijatelj. Kaže se, kamen je zida, ne kamen odbrana. Pa dobro, znamo naša čovjek misle. Čak i stani se idejom B5, je. Čak i stani da se prebacim preko Ibarski i B5 u tikvu. B5 u tikvu, to ide odmah, et. Kliknem, kinem kada ono kraj partije. Pa nemoj da kiješ. Čak i stani SB5. SB5, SB5, LB2. Šta je ovo? Šta ja to ne vidim? SB5, SB5, LB2. Visi baba, brate. Visi baba.com. I joj, prijatelju. Čekaj, stani, gde ćeš? Znaš kako se kaže? Čekaj, stani, gde ćeš? Ne, tog neću da ti dam. Ne. Teo sam na D4, znaš da se prebacim. Jednog dana doći taj na D4. I kad dođe na D4, samo srušiš. Dobro, 2, 4. Hoćeš da promenimo tog, prijatelju. Tog neću da menjam. Pazi, budi siguran. 2, 3, 4, 5, 6, 3, 6. Ali imaš slabost na B3. Dobro, izvini. Pitao sam prolaznike plave oči. Gde su? Joj, evo ih ovde. Pa evo ih, zemljač. Čekaj, stani, hoću da zatvorim ovo drvo. Vidi ovo, brate mili. Čovek se definitivno mene ne boje. A ovo što će da uđe u igru, to tebe ne zanima, brate, a? Pa dobro, imaš pravo. Pretim SD3 da te odvedem na more u sekundi, je. Dim što će ti igraš, je. Treba mi za novine. Novine, novine. Navali narode na novine. Tako je, prijatelju. Grči se. Vidi ovo, SD3. I ako pojedeš, pojedem. I ako pojedeš, pojedem damo, ali tako. Pojedeš, pojedeš i F5 u tikvu, je ti. Čekaj, što ni SD3 skakače 8, pojedem tu. Hajde im što si vidio, je ti. Čekaj, Mirsoni je došao na kanal. Čekaj, stani da vidim šta si vidio, zemljače. Treba mi za novine. Joj, ćo ti? Moram da, naravno, pre upotrebe, obavezno, protrljajte više puta da se, kako se zove, sva energija šuri u ruke. Vidi šta čovek uradi, brati. Prijatelj, jesi ti sigurno u ovu poziciju? Da li pojesti sa skakačem ili sa damom? Ako pojedem sa skakačem, mogu da se opet da se prepakujem na isto polje, eti. Čekaj, stani, sviđa mi se, igramo na slabosti, je. Čekaj, stani, sviđa mi se, igrat ćemo na slabost ovu poziciju, prijatelju. Čekaj, stani, to B8, jete. Protrljaj, čekaj, stani, naravno, prijatelju, naravno da će da zapališ celo tablo. Ovdje što visiš, to tebe ne zanima, jete. A ovdje što visiš, ni to te ne zanima, jete. Težak čovjek za saradnju, pazi, ja ti kažem, jete. Težak čovjek za saradnju. Na SD5, mene zanima što si vidio na SD5. Na dama C4 nemaš, imaš tu, možda me zezaš. Ako pojedem, pojedem, opet nikom ništa. Ovo je stvarno težak čovjek za saradnju, jete. Ne pojedem jedno. Izvini, moram pojedem jedno. Znaš kako se kaže, izvini, moram da pojedem jedno. Čekaj. Znaš kako se kaže, čekaj. Ide ovdje ću da stanem, sviđa mi se ovdje. Poštovanje, gde si je, kako si istražiš? Nemanja, vepar, ima da ti padne zastavica. Ma neće, ne bi trebalo, brati. Ne bi trebalo, moji dobri zemljače, da padne, eti. Ne bi trebalo, moji dobri zemljače, da mi padne zastavice u ovakoj dobroj poziciji, eti. Da i bukvalno sve imam. Znači, cela tabla radi, cela tabla mi radi, eti. Znači, top F7 mi drži celu tablu, eti. Mnogo ti curi vreme, pa dobro, šta da ti kažem, eti. Šta da ti kažem, dobro, drži vodu. Mnogo ide vreme, ode vreme, eti. Dobro, sve super, sve super. Ne igraš nikad se, ne sviđa mi se, pa dobro. Zato što sviđa mi se karo kan i ovo. Ne igraš nikad se, ne sviđa ti se previše slabosti. Ne, nego jednostavno više mi sviđa karo kan, pirca, ljehin i kako se zove, Francuska. A igram protiv Sicilijenke, to smo se složili, džez. Znaš, to smo se složili. Čekaj, stani ovog do zemljaka da odvedem na more. Jedan na belom, drugi na belog, ja imam belog lovca. Ovdje bi trebalo da sam bolji, i to mnogo bolji. Iz prostog razloga ima dve, da kažemo, slabosti. Lovac udara u drvo, znači ovdje bi trebalo da sam bolji. Idemo dalje, vjeti. Ako ću će trebati bar 2 plus sekunde, vjeti. Možda si upravo, vjeti. E da, to si upravo, vjeti. Trebalo bi mi bar plus 2 sekunde, vjeti. Pa ne, on igra, ne mogu dva poteza, vjeti. Ne mogu dva poteza, vjeti. Pazi, ne mogu dva poteza da odigram, vjeti. Kao je došao na kanal, gde si zemljače? Pazi, bilo bi lepo kad bi mogo dva poteza da odigram, ali ne može, jedan ti, jedan ja, vjeti. Pazi, ne može, jedan ti, jedan ja, prijatelju. Dobro, prijatelji, jedan dok ću kafani, brate. Jedan dok ću kafani, pojedem ovog ovde, čisto vidim kako dišeš. Čekaj, ste ne se prebacim, vjeti.
Dama D4 šak ti je prijatelj, to si u pravu, dama D4 šak ti je prijatelj. Čekaj, stani, vidim kako diše ove zemljak, jeti. Čekaj, stani, pojedi mi ovog. Čekaj, stani, jedi dene, nemoj da si gladan, jeti. Znaš kako se kaže, jedi dene, nemoj da si gladan, brate. Ovde će da vrištiš, ne, drži vodu, drži vodu. Drži vodu dok majstori odu, brate, kako se kaže, jeti. Ja se tako kaže, zaboravio sam. Zaboravio sam kako se kaže, jeti. Šak, meni ovakvom čoveku. Meni dobiješ uplate. Meni dobiješ uplate. Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju moj, čekaj, stani, drži vodu, jeti. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, gde ćeš, jeti. Prijatelju, ovo će da bude lepotice grada iz naših vremena, sredovečna ženo, joj, lepa će da bude. Čekaj, stani, da se prepakujem, jeti. Čekaj, stani, da se prepakujem, izvini. O, gričko i mičko je. Prijatelj, imaš belog lovca sve na crno, jeti. Prijatelj, imaš belog lovca sve na crno, to smo se složili, jeti. Čekaj, stani, SF5, pretim da te odvedem na more u sekundi, jet. SF5, vodit ću te na more, zemljače, dobro, ali ja sam se izvini, jet. Mogu da kažem, oprosti, izvini, u srcu mi mesta, zoveš, joj, lepa će da bude. Čekaj, stani, imaš belog lovca sve na crno, jet. Čekaj, stani, izvini, imaš belog lovca sve na crno, jet. Kako beše ide to u mo... pitaju me u mom kraju. Čekaj, stani, imaš belog lovca sve na crno, jet. Čekaj, stani, beli lovac sve na crno, jet. Čekaj, stani, pojedem ovog, jet. Težak čovjek za saradnju, et. Čekaj, stani, valjda ću moći da ga odvedem na more ovo, et. Valjda ću moći da ga odvedem na more ovo, et. Tako je, e sad možda igramo, e sad možda igramo, et. E sad možda igramo, et. Čekaj, stani, da se prevacim, et. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, da se prevacim, et. Ne, ne, vrati se, pa gore, pa dole, pa opet gore, pa opet dole, i remi, et. Good game, et. Da li je moguće, brati? Andrija je došao kanal, Cone je došao kanal. Dobro večer, znači nevjerovatno, imao sam problem sa vremenom, lako dobijena pozicija, lako dobijena pozicija, još jedno sam, ne kažem, ispustio, sicilijansko obrano varijanta, Paulsena, dobro, jedi dene, čekaj da ti dam jedan dok si u kafani, čekaj da te pitam, ej, da te pitam, koji je to ritam, ko se s nama druži, život mu je duži, čekaj, stani, gde ćeš, joj, totalno bolju poziciju, joj, dene, sunce ti poljubim, dene, da li je moguće, vrati. Remi, pa nije bila remi, ima slabost na B3, slabost na D5, tu sam bolji, jer ima dve slabosti, razumeš? Dve slabosti ima, tu sam bolji, to potpisujem da sam tu bolji, razumeš? Znači ima slabost tu, plus na belim poljima, plus loš lovac. Znači ne može bude remi nikako, razumeš? Pazi, ali nikako ne može bude remi. Čekaj, stani, pojedem jednom. Čekaj, stani da pojedem jednom, dobro? Skakač D2 ili skakač tu. Čekaj, stani prvo ovde, da se prebacim, jete. Treba si da guraš Milanče dok si imao damu, pa možda si upravo, jete. Sa idejom skakač F3, jete. Sa idejom skakač F3, dobro, maksimalno mi rade figure. Da kažemo loša pešačka struktura, jete. Da kažemo loša pešačka struktura, da pravam nekako da iskoristim to. Pa dobro, treba sam, nisam vidio, znaš kako se kaže. Ajde što nisam gledao, nego nisam vidio, je. Prijatelj, ovde će da visiš u nekim pozicijama. L5. Čekaj, samo polako. Čekaj, samo da se prebaci malo, izvini, ovaj ti je loš sad. Ne možeš tu da staneš. Tako te volim, zemljače. Tako te volim, zemljače, moj dobri. Čekaj, stani, uđem u završnicu. Sviđa mi se ta završnica, vidite. Sviđa mi se ta završnica, da vidimo kad ostane ova zver, da li ova zver možda napravi prednosti, vidite. Ako ostane ova zver, da li zver možda napravi prednosti? Treba mi za novine, brate. Da vidimo da li zver može da radi, vidite. Pivo, tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju. Ja imam crnog lovca, a ti sve stavi na crno, jete. Čekaj, stani, ovaj koji ne radi, uvedite, znači, figura koja ne radi, uvedite figuru u igru, jete. Dobro, imaš pravo. Imaš pravo. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, da se prepakujem tu ili tu, jete. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, da se prepakujem tu ili tu. Jedan dok si u kafani, čekaj, stani, da se prepakujem, jete. Čekaj, stani, da mu ostavim lovca, hoću da igram lovačku završnicu, s tim da ostane njegov crni lovac ili ovde, ili ovde, nikad nisam znao ovde ili ovde. Ajde ovde, ajde ovde nikako dišiš, ajde ovde ću stane nikako dišiš. Znači, ako promenimo ovu dvojicu, ostaće ova dvojica. Uf, ovo će da bude još bolje, sunce ti poljem šah, pomeri se, pojedemo ovog, nikom ništa, neću ovog da ti dam, to je sigurno da neću ovog da ti dam, visiš ovde, ovog neću da ti dam nikako je. Jer ovo je mnogo bolje od ovog, jer su ti ovi na crnom, prijatelju. Jer su ti ovi na crnom. Neću ti dati mog lovca, izvene, malim te. A ovde visiš. Dođi kod Ekija, zemljače. Ovo će da bude lepa, pazi. Ovo će već da bude lepa, eti. Ovo mora da bude lepa, definitivno ovo mora da bude lepa, eti.
bolje su mi figure, bolja pozicija, malo bolje vreme, pa čekaj stani, pivo. Znaš kako se kaže, čekaj stani, gde ćeš je? Beli lovac sve na crno je, to smo se složili, et. To smo se složili, zato ja i hoću da ovu dvojicu promenim, da bi ostala ova dvojica. I kao što vidite, meni je svi na belom i vi sad vidite udara u drvo, et. I sada dama A5, prijatelju, da promenimo celu tablu sa dama A5, visiš tu. Ako pojedeš, pojedem i vrati se neno, et. A na šah nikom ništa. Mogu čak tu da pojedem. Pazi, mogu da pojedem i dama A5, visiš tu. U nekim pozicijama. Znači, pojedem, pojedem, dama A5, visiš tu. Ako se pomeriš F3, udarim bananu, et. F3, udarim bananu i to je to. Čak mogu i ovu poziciju da igram. Čak i ovu poziciju mogu da igram, et. Gde ti je rija reklama? Majca je ta na pranju, et. Udara, beli lovac, pada, et. Znači, sad F3, udarim bananu, et. F3, udarim bananu i sad pojedem tug i pojedem tog. Samo strušiš. Lepa je ko san, a ima i stan, ne mogu bez nje. Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju moj. Čak i stani da ti udarim ja jednu žvaku, jednu odavde. Jednu žvaku odavde da ti udarim. Ili pojedem LC5, LF3, GF3, LC5, šah. Mo pojedem jednom, brate, mili. Rasko, bre, došao na kanal. 252 je došao na kanal. Gde si zemlječajati? Nigde je došao na kanal. Ja radim, među ostalog, za Rija. Nisam razumeo ti. A ti radiš za Rija, super, baš mi je drago je ti. Baš mi je drago je ti. Čekaj stani, pojedem jednom. Čekaj stani, pojedem jednom. I sad će da padne bežanija je ti. Sad će, prijatelji moji, da padne bežanija ovde je ti. Nisu mi rekli da ste dali reklamu je ti. Pa ja sarađujem sa Foodexom. A oni valjda rade odavde i odande. Znaš, pozdrav zemljače, gde si zemljače je ti? Baš sam pitao marketing. Kažem, majicu sam dobio od mog dobrog drugara iz Foodexa. Znači, ponavljam još jednom. Good game, sir, good game. S njima sam napravio saradnju i to je to. I oni su rekli, evo ti majice koje na tome piše Rio transfer novca i piše Foodex. Znači, samo kažem, hvala ti puno, eti. Ma ne, sve super, dobro, teraj voz dalje, eti. Preporučujem u svakom slučaju, do neba ti hvala, zemljače. Do neba ti hvala, eti. Do neba ti hvala, eti. Do neba ti hvala. Konobar, daj čoveku pivo, je. Konobar, daj čoveku pivo. Hoćeš, prijatelju, da ponovimo onu poziciju? Prijatelju, ćeš da ponovimo onu poziciju? Treba mi znam. Pa ja ti o tome pričam da je svaka lepa. A četiri, opet isto, jete. Ja sam, da, svaka ti čast je. Da, da, svaka ti čast je. Dobro, B5, opet ista pozicija, jete. Ovi čovjek se ne bojim, brate. Pa ista pozicija, prijatelju. Da li se dobio, piši tamo. Grit, gric, visiš tu. Dobro, još 200 poteza, jete. E sad ću SB6 ili skakače 5. Zanimljivo, skakače 5 visi tu. B4 ili pojedem ovog. Znači, ovo ću da ostavim. Ovo ću da ostavim, najbolje da ostavim da ne reagujem, što se kaže. Ako pojedem SB6, on će da pojede ovog ovde. Ili mogu F5 u jednom trenutku, mogu F5 da odigram. Ima ovako, da imam sveće. Čak i stanim polako, je. Čekaj, stani, vodit ću te na more, zemljane. Deki, šta naručiš u kafiću? Isključivo sok, zemljače. Isključivo sok. Jer moram da vozim ljude na more, zemljače. Moram da vozim ljude na more. I onda, znaš, isključivo koristim sok. Od dunje, od kajsije, od šljive, od loze. Isključivo sok. Jer moram da vozim ljude, znaš. Obično sam ja taj koji razvozi ljude, razumeš? I koji vodi ljude na more. Aplikaciju za Money Transfer u Srbiji. Svaka ti čast. Piši tamo. Piši tamo i treba da pišeš je. I treba da pišeš, moj dobri zemljače. Treba da pišeš. Da sam ja ovakav čovjek da budem sa IG-a. Meni dobiješ oplate. Vidi ovo je. Prijatelju, hoćeš da promenimo ti ja po jedno drvo. Treba Edit, pozdrav. Svaka čast zemljače. Pozdrav je. Jer si šofer. Kamo sreće. Diki, ti si veliki šahista. 190 sa 110. Animalis here. Nisam šofer, ali napravio sam saradnju sa njima i to je to. Znači, prosto napravio sam saradnju s njima. F5. F4, pojedem, nikom ništa. Možda G5. Sviđa mi se G5, mi se sviđa se idem F5. Deki, da je baba davno nije bila na... De baba, davno nije bila na kanalu. Ne, jednostavno, nosi me, vodi me. Tako je, prijatelju. Ovaj ti, prijatelju, neće ući u igru. Neće ući u igri sljedećih 200 poteza. I nek tako i ostane. F5, definitivno F5 u tikvu. Pa makar plafon paviti. Pomagaj da uradim projekat, izjave. Delija je došao na kanal. Gde si zemljače, moji dobri?
čekaj, stani, SG4, imam SG4 ili SG6, sviđa mi se SG6, visi ovde, visi kao lustero radnje visije, a Top G8, Top G7, to nema veze, to nisi video, a? Ovde ću da puca sine, kao za novu godinu, brati, kao za novu godinu je. Da, sve super, sve super, sve super, ne znam kako se kaže, sve super. SF4, moramo pojedemo, ne, pojedemo ovog ovde, da mi ne zatvori lovca. Čekaj, stani, da mi ne zatvori lovca. Ma pojašću ovde pa makar plafon pao, brate. Ma pojašću ovde pa makar plafon, makar dve plafonjerke padale zajedno, pazi. Čekaj. Top F6 sa idejom prebacivke. Čekaj, stani sa idejom da se prebacim preko Iberske na rolovano, et. Vidi ovo, brate mili, et. Au, sunce ti poljubim, šta je ovo, et. Čekaj, stani, hoću kralj H8, et. Što sam više uriš, bolje, da, jasno. Ej, evo me, moji stari drugovi. Deki, kako vi se lustri u radnji? Sad ću vrlo brzo da ti pokažem, jed. Veruj ti, Dekiju, vrlo brzo ću, prijatelje moji, da ti pokažem kako vi se lustri u radnji, jed. Veruj mi, vrlo brzo ću da ti pokažem kako vi se lustri u radnji, brate. Visi tu. Ako stignem da se prepakujem, bit će lepa, sine, za sve para će bude lepa. Ako stignem da se prepakujem. Pazi, dama G2 i top F8 ima da zagrmi mnogo brzo, jed. Prijatelju, dama G2. Čekaj. H6 išao odatle, eti. Ali hoćeš tu, hoćeš. Hoće da me zeza, brate mene. Hoće da me zeza zemljak. Pa dobro, zezaj me, eti. Znaš kako se kaže, ma zezaj me, eti. Jel bilo dođi mi intermajstore, bilo je dođi mi velemajstore, bilo, eti. Znači, Farzon je došao kanal, ili je došao kanal. Znači, bilo je dođi mi velemajstore. Dobro večer svima, kako se što radite? Dobro došao kanal, eti. Kad ćemo na more, zemljače? Čekaj, stani, ovo ću da pojedem, jete. Čekaj, stani, ovo ću da pojedem, jete. Ma idemo na more, idemo gde hoćeš, nije problem. Sa idejom E5. Sa idejom E5 u tikvu. U, lepa, brate, mili. Nema veze, nek mi padne, nije bitno. Bitno je da je lepa partijica. Lepa partijica, pazi, izuzetno je jedna lepa. Ne smijem da pojede, visi tu ko luster, jete. Tako je, prijatelju moj. Čekaj, stani, da stanem na gomelo, jete. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, da stanem na gomelo, jete. Ajde, u tikvu, zemljač, u tikvu, sa idejom SD5. Mora da zagrmi malo, jete. Čekaj, stani, pomerim se jednom, jete. Čekaj, stani, da se pomerim jednom. Vrati se, Nena, vrati. Po naravno ću da uvedem sve figure u igru, jete. Pa šta si ti, prijatelju, mislio da kod mene neka figura spava, jete? Vidi ovo, brate, mili. Čovjek pojede ovog je. Prijatelju, bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Posle tebe nijednu nisam tako voleo. Posle tebe nijednu nisam tako voleo. E, moj Dejane, baci to u džubre, zemljače. Au, lepa, bre. Čekaj, stani da uvatim zalete. Čekaj, stani, zalet mi treba za ovog je. Čekaj, stani, zalet mi treba, jete. Čekaj, stani, treba mi zalet. Ovo se zove testera.com, brate. A još to nisam vidio, nego nisam gledao. Dođi mi FIDE majstore. Good game, sir.